prošlo je možda više od mjesec dana kada smo zadnji put razgovarali, naravno nema nikakvih problema i grad i okolina uredno su snabdevani vodom, znači sve funkcioniše u najboljem redu. Onaj drugi deo, iskreno rečeno, moram da priznam da sam bio malo zabrinut kada je u pitanju likvidnost firme, znači imali smo situaciju da jednostavno iz objektivnih razloga naplate je bila mnogo slabija, da smo imali zabranu rada mnogih lokala, restorana, kafića, da je Tigar kao najveći potrošač skoro mjesec dana nije radio, znači to neminovno mora da se odrazi na poslovanje javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Naravno, ne dovodi se u pitanje ona osnovna funkcija, znači likvidnost je, mogu da kažem, podnošljiva, znači uspevamo da pokrijemo sve naše obaveze i da obavljamo našu funkciju na najbolji mogući način. Kada je reč o planiranim investicijama, kakva je tu situacija? Da li će one donekle biti redukovane? One jesu redukovane, kao što sam rekao i sam priliv u ovom trenutku šteta po vodovod zbog neutrošene vode je najmanje 8 miliona dinara. To će se svakako odraziti na tempo investicija koje smo planirali da radimo. Znači, mi smo pre svega zbog bezbednosti radnika zaustavili sve investicije i sve radove, pre svega zbog okupljanja većeg broja ljudi na jednom mestu. I evo sada očekujemo ovih dana, verovatno će biti ukinuto vanredno stanje. Planiramo da tamo negde od sledećeg ponedeljka, od 11. maja, krenemo da radimo, znači one investicije koje smo i bili započeli. A to je zamena vodovodne mreže u selu Krupac i izgradnja kanalizacije u selu Vizna. To su prve poslove koje ćemo mi praktično nastaviti, ne početi, nego nastavit ćemo da ih radimo. A verovatno ćemo donekle redukovati investicije koje su bile planirane za godinu. Trenutno, šta se radi? U ovom trenutku praktično samo održavanje mreže. Znači, mi smo dobar deo radnika puštili znači, zbog zakona, zbog propisa, zbog preporuka vlade Srbije. Znači, svi oni koji su bili rizična grupa ne rade, oni koji imaju djecu mlađu 12 godina također još uvijek ne rade. I naravno da je broj radnika koji nam je raspolaganju mnogo manji, ali trećina firme, znači negdje 30 radnika mora stalno da bude radno angažovano, govorimo o crpnim stanicama, o dežurnim ekipama, o call centru, tako da, kao što sam rekao, očekujemo da tamo negdje od 11. maja javno preduzeće vodovod i kanalizacija radi punim kapacitetom, a kad kažem punim kapacitetom, to podrazumeva i nastavak investicija. Znači ono što se ne dovodi u pitanje, to je održavanje mreže, to je funkcionisalo i to mora da funkcioniše u samom. Koji su prioriteti? Kada počnete da radite? Pa ono što sam već rekao, to je znači, nastavak izgradnje zamene vodovodne mreže u selu Krupac i nastavak ili trudit ćemo se da završimo kanalizaciju u selu Istu. To su trenutno jedino dve izvesne investicije, ali ima i, moram reći, poprilično velike. Znači, za selo Krupac sigurno je preko 1000 metara zamene vodovodne mreže i dosta posla nas čeka, naravno, i na završetku kanalizacije u selu Istu. To su krupne stvari. Verovatno ćemo morati zajedno s direkcijom ili upravom grada da još jednom razmotrimo plan investicija za ovu godinu. Znači, pretpostavljam da ćemo svi donekle korigovati naše planove za ovu godinu. Nedavno kada sam razgovarao sa gradonačelnikom, rekao je da će sve investicije biti započete, a najverovatnije biti prebačene u narednu godinu, upravo zbog problema o kojima sada govorite i vi. Da, upravo to je to, da će mi ne odustajemo od onih investicija koje smo krenuli. Eto, imali smo nešto što možemo da nazovemo višom silom i jednostavno smo izgubili eto, skoro dva meseca kada su investicije u pitanju. Nemoguće je znači da se to sabijemo sada do kraja godine da to možemo da uradimo. Ali kažem, sve ono što smo planirali i sve investicije ili ono što smo možda obećali da ćemo uraditi svakako se ne dovodi u pitanje i sve te poslove ćemo mi završiti. Kažem, sve je to u funkciji, bar kad je vodovod u pitanju, u funkciji urednog snabdevanja vodom ili odvođenja otpadnih voda. Tako da ja očekujem da svi ti poslovi nastave da se rade. Čak i onaj deo posla koji radimo s KFE-om oko postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda, ljudi su se već najavili negde sredinom maja da će ovdje doći da nastave. Pre svega se radi o merenju otpadnih voda, količine, kvalitet. Znači, jednostavno i ti poslovi koji su dosad stajali, koji možda nisu bili vidljivi za naše potrošače ili uopšte sve ljude u Pirotu, nastavit će da se rade. I kažem, izgubili smo nažalost eto možda neka dva mjeseca, ali još uvijek možemo da nadoknadimo dobar deo tog posla. Upravo ste spomenuli jednu od kapitalnih investicija i možda najskupljih u našem gradu koja treba da se realizuje. A kao što ste istakli, slede dakle pripremne aktivnosti do početka onih konkretnih radova. Prvo tako, sve su to pripremne aktivnosti. A to podrazumijeva bukvalno da svaka šahta u gradu bude otvorena, da se
postave merni uređaj i da se prati kvalitet vode tokom možda 12 meseci i to su pripreme radnje koje su neophodne da bi se uradio kvalitetan projekat. Ti poslovi će se nastaviti, kažem, na svu sreću, jednostavno život ide dalje. Moram da vas pitam i to, kakav je zdravstveni bilten radnika, s obzirom da su bili na otvorenom, izloženi, eto, mogućnosti zaraze? Na svu sreću, što se tiče onog preduzeća vodovod i kanalizacija, nismo imali jedan slučaj oboljevanja, preduzeli smo sve moguće mere koje smo mogli kada je u pitanju zaštite, znači zaštite maske, rukavice, dezinfekcijona sredstva i kao što sam rekao, jedan deo radnika koji spada u rizičnu grupu jednostavno je dobio odobrenje da ne radi, znači eto, prošli smo, čini mi se, bar ovaj period možda najteži bez oborevanja i bez tih problema. Ja se nadam da će tako ostati, da će ovo sa virusom jednostavno proći, da možemo da nastavimo normalan život. Ja više puta, čini mi se, u nekom formalnim, neformalnim razgovorima sam pomenuo, to sa virusom jeste strašno, ali se više plašim posledica finansijskih i ekonomskih koje slede posle toga. Već sam naveo da javno preduzeće vodovod i kanalizacija je pretrpelo najmanje 8 miliona dinara štete. Mogu samo da pretpostavim koje su to cifre kod većih firmi ili na nivou Srbije, ali moramo da budemo jaki u ovom slučaju, kažemo da nastavimo da radimo još više i da pokušamo da nadoknadimo ono što smo propustili.